Znači, ovo je toplana Pirot, znači jedan od 17 ugovora koji su realizovani u prethodne dve godine, znači počeo od 28. maja 2013. znači pa do 1. oktobra 2014. godine kroz finansiranje KfW banke, a sve uz podršku Ministarstva energetike. Da kažem, u tom nekom ugovoru to je bilo oko 14,7 miliona evra kompletne investicije, gde je znači konzorcijom Stravagard je Lokstor ponudio znači nabavku, isporuku materijala i ugradnju materijala. Toplana Pirot, znači radovi su počeli kao i u svim toplanama, tu su bile znači predviđene vrednost ugovora oko 900.000 evra, gde je bilo znači izgradnja dve kompletne sekcije i isporuku materijala za jednu sekciju. Ovaj aneks ugovora je nastavak jedne uspešne saradnje i da kažem između Stravagarda kao izvođača radova i toplane kao investitora. I javila se jednostavno interes sa obe strane da se ovaj ugovor nastavi, obzirom da toplana ima interes da proširi još dodatnu mrežu. I nama je jako drago da kažem, obzirom da možemo ovo da nastavimo, toku 2015. izvedemo znači, još radove na dve dodatne sekcije. Takođe, što se tiče naše, ono što je da kažem vezano i za samu ovu teritoriju, obzirom da Stravagard je ovdje ima nekoliko članica konzultova i koncerna koje rade na teritoriji Republike Srbije. Znači, da, što se tiče naših firmi i vezano ovde, mi ćemo takođe, naša firma preduzeća Puteve Zaječar će raditi na izgradnji drumskog mosta, da kažem, koji je u vezi sa ovim radovima koji izvodimo na toplifikaciji, koji će biti realizovan u toku naredne godine.